videoklipu. Današnji videoklipu prikazat ću vam žetvu suncokreta 2025. Krenuli smo žetvu. Ovdje nažalost suncokret je, žali Bože, nema ovdje od njega ništa. Ne znamo šta je bilo, da li je podgoreo ili šta. Pola njive nema ništa. Tako da vidjet ćemo kakvi će prinosi biti. Što se tiče video snimka sa žetve, to jest video snimaka sa žetve pšenice, nažalost nema. Zašto? Zato što su mi se snimci obrisali. Nemam ih više na telefonu, to jest na kartici. Prinosi su, što se tiče žita, bili odlični. 50 metara po lancu, što je vrlo dobro, to jest odlično. Kakva je godina bila, tako da vidjet ćemo šta će kaže ovaj žalosni suncokret. Pošto je adičaka, evo, kao što vidite, gola zemlja, nema nikakve glavice. Sad vidjet ćemo šta će biti. Ako ima, evo, nešto malo, vrlo malo, što uopšte nije to. Kao što vidite, drugi kombajn vrši. Nema više laverde, nego sad Case CF80. Drugi kombajn je došao. Tako da, za dalji napredak na ovom kanalu ostavite like, subscribe i komentar. Ovdje ima nekakav suncokret već. Da je iole dobar. Da ima šta, dokle gore, ništa. Prazno. Tako da, vidjet ćemo kakvi će biti ovogodišnji prinosi u vezi ovog suncokreta.